Nemanja, za početak red je da pitamo kako se, s obzirom na, na povredu koju si... Dobro je sve regulisano. Odradio sam neki sad svoj plan oporavka dok je ekipa bila u, u Turskoj, tako da se sad u pola dva idem na trening i to je da. Počinješ sa, sa radom? Pa da, lagano ću da se uvodim, ali mislim mogao sam ja i pre da počnem, nego pošto nije bilo, nije bilo potrebe za, za, za žurbom i za forsiranjem, uzeli smo to vreme da, da nekako to radimo kako treba. Za koliko očekuješ da, da ćeš, ajde da kažem, biti spreman da pomogneš ekipu? Ba ne treba meni puno, ja sam već u trenažnom procesu sa reprezentacijom bio, tako da neće mi trebati puno. Eto, ako mogu da kažem da ću biti top za, za to prvo kolo protiv NZT. Kakav je osjećaj posle toliko godina u vezi, kako se izvede gol, kako prvo ide, kako ti... Pa nerealno, stvarno, sad kad sam prilazio, ono, vratila su se sećanja, i dalje nisam svestan, ja mislim, da sam tu sada i verovatno kada istrčim prvi put pred navijače i kada budem odigrao, da kažem, prve minute u, u tom dresu, mislim da ću, ono, biti svestan. Ja sad i dalje iščekujem kao kad ću, kad odlazim, kad idem u, u inostranstvo, tako da nerealno je, ali naviknut ću se. Je li ima umora? Što si pravo sa prvenstva došao ovdje, ajde povreda, ali generalno umora? Pa psihičkog više, psihičkog i emotivnog umora ima sigurno. Mislim da je to evropsko prvenstvo na sve nas uticalo, nekako nas je emotivno ispraznilo pre svega. Ja sam bio deo 2015. kad smo izgubili od Litvanije u, za, za, za finale, ali nije bilo ovako stvarno. Vidim i po drugim igračima da nas je baš ovo pogodilo i da su svi nekako psihički i emotivno bili ispraženi posle prvenstva. Mnogi se oduševio onim gestom da odeš na, na terapiju ili šta god je bilo, da probaš što pre da se oporaviš i vratio si se da budeš uz ekipu. Pa znaš kako, da nisam otišao ja bih vjerojatno izludeo tamo u, u
Pragu da nisam ništa radio, sam sedeo po hotelu i da sam ono, išao u Berlin bez veze. Ovako sam se setio odmah tog tretmana i što je onako bilo hrabrujuće, rečeno mi je da ću verovatno moći da igram polufinale, da sam teo da forsiram. Nažalost, nije bilo potrebe za tim, ali eto, idemo dalje. Mislim da mi taj tretman svakako dobro doći za početak sezone. Da li si pričao sa trenerom Jovanovićem sad malo o onome šta te čeka, odnosno šta ono čeka? Pa malo, da, čuli smo se i telefonom i juče na treningu smo se videli. Ja sam njih obilazio i kad sam bio sa reprezentacijom, tako da smo pomalo pričali, ali sigurno da ćemo sad evo i na Kipru i u toku sledeće nedelje definisati sve detalje. Ima, da kažem, dosta novih lica u ekipi, ajde da kažem i ti si jedno od njih, ali ima i ljudi sa kojima si već imao saradnju, pa jeste malo možda pričali, jeste uspeli da od svih obaveza tvojih da se čujete, da malo sumirate? Pa malo onako, nije to ništa bilo dublje, sa Nešom sam stalno pričao dok smo bili sa reprezentacijom, ali sa igračima nisam, zbog toga i jedno čekam da otputujem sutra sa njima, da se malo družimo, da se upoznamo malo bolje i da eto nekako se pripremimo i fizički i mentalno za sve što dolazi. Kako si spremio igrački kadar Crvene zvezde? Pa mislim da smo lepo popunjeni na svakoj poziciji, da imamo na svakoj poziciji po dva kvalitetna igrača, ponegde i tri, tako da samo eto, malo vremena da se uigramo. Ja sam gledao ove utakmice sad u Turskoj, sigurno da treba vreme da se uigramo. Jesi spremio za ulogu Simonovića kao trener? Jesam. Ja i Simke smo se iskreno i najviše čuli u toku leta i sad u toku reprezentacije, tako da Simke je moj dobar prijatelj i bit će čudno malo da ga vidim na toj poziciji, ali radujem se saradnje. A svestan si da se od tebe čekaju da budeš voćak? Pa da, mislim da imam dovoljno iskustva za to, pripremam se u glavi pre svega za sve što sledi, za cijelu ovu sezonu, ja znam da ovde nije lako, ja sam sve to uzeo u obzir kada sam odlučio da se vratim. Tako da spremam se, mislim da sam dovoljno zreo za sve što sledi, tako da, eto, jedno čekam. Prvo si Zvezdino pojačanje, praktično kada si ti došao, Zvezda nije imala ni trenera, da li je zbog toga bilo malo razmišljanja o tome da li je pravo vreme da se sada vratiš ili... Pa dobro, sigurno da sam ja otprilike znao kakav se plan pravi i ko će otprilike biti i trener. Tako da, sve sam ja uzeo to u obzir nego što sam potpisao, nije bilo ništa na bum. Koji si broj odobrao? 26. 26? Da. Zato što si nekad bio 11? Da, 11 sam bio prvi put, ali sad sam u Panathinaikosu bio 26 poslednje dve godine i nekom je taj broj prirastao srcu. Kako ti se čini, ajde sad eto, Jovanovićev stil košarke, dosta intenziteta, igra u napadu, ofanzivnija košarka svakako od onoga što su navijači možda navikli da gledaju u nekom prethodnom periodu? Da, vidim dosta slobode u igri, ali mislim da je to sve isplanirano u odnosu na ekipu koju ima, tako da mi stari ćemo mu pomoći koliko god možemo, jer i njemu neće biti lako, jer je mlad trener i prvi put, da kažem, u ovako bitnoj ulozi. Tako da nekako zajedničkim snagama moramo svi da radimo ka istom cilju. Evo, počele su pripreme, to je prvi deo završeno, spreman se početak sezone, pa evo kako se stoji utisci, kako je sve to sad djelovalo i nastalo? Pa eto, pre svega dobar dan svima, pa za sad je, ja bih rekao sve kako treba, prvenstveno što smo eto zdravi svi i prošli sa tim nekim manjim sitnim stvarima, niko nije, da kažem, imao problema s nekim ozbiljnim povredama i to, i dosta je novih lica, ali atmosfera je zaista dobra i mislim da imamo još u svakom segmentu dosta prostora za napredak, tako da mislim kako bude odmicala sezona i sve da će to sve bolje i bolje biti. Kako djeluje rad sa novim trenerom, eto što ste neki novi zahtjev koji ima i za tebe i za ekipu? Pa što se mene tiče, ja sam već sarađivao sa Vladom Jovanovićem u FMP-u i definitivno mi je možda lakše da se prilagodim nekim stvarima. Međutim, sistem koji je postavio i sve, naravno će trebati prilagođavanja, pošto je i dosta novih igrača, opet ponavljam i sve, ali mislim da će vremenom biti sve bolje i bolje. Kako ti se čini sad, eto, kad si već pomenuo da si radio sa Jovanovićem u FMP-u, koliko se razlikuje Jovanović iz FMP-a od onoga što vidiš sad?
Pa, ne mogu da kažem, sad nisam ni razmišljao u tom pogledu upoređivanja, da kažem, ali odnos njegov prema treningu, prema igračima i sve je apsolutno profesionalan i sa moje tačke gledišta nema nekih velikih i bitnijih promjena, sem eto što na moju radost i lepo mi je što sarađujemo na nekom drugom i višem nivou u odnosu na ono što smo radili u FMP-u, tako da to je to. I za tebe je jedna dobra sezona, odradio si ponovo, da kažem, cele pripreme sa Zvezdom, verovatno samim tim, očekuješ i ti negde možda još i veću ulogu u novoj sezoni? Pa da, pa mislim, pre svega opet naglašam, najbitnije mi je da sam zdrav, prošao sam pripreme kako treba, tako da od sebe uvek imam očekivanje u smislu da pomognem ekipi najbolje što mogu u tom momentu, tako da šta god bude bilo potrebno za to, ja ću biti spreman, a sad, da li će ta uloga biti veća ili manja, nije na meni to da odlučujem, ja ću dati svakako sve od sebe, tako da to je to. Rekao si da postoji još dosta prostora za napredak, a koliko je, ajde da kažem, s obzirom da je i nova ekipa i sve posle ovih pripremnih utakmica, koliko je zadovoljstvo unutar ekipe onim što je do sada ostvareno? Pa, kao što sam rekao na početku, atmosfera je jako dobra i vidi se želja kod svih igrača u tim segmentima gde možemo da napredujemo, a opet apostrofiram da možemo stvarno u svim, i vidi se želja kod svih igrača da se to gura ka napred i da to izgleda sve bolje, tako da stvarno je atmosfera i hemija u ekipi dobra i tako da mislim da je to ono osnova svega za neke dalje napretke. I šta je Luka, za neke koliko već desetak dana počinje sezona, očekivanje, kako se čini novi tim, trener novi? Približava se početak nove sezone, dosta toga smo napravili, dosta posla nas i očekuje kao i svaku, ajde da kažem po znacima navoda, novu ekipu sa dosta novih igrača, sa novim trenerom. Još uvek smo u nekoj fazi upoznavanja, tako da kažem, košarkaškog. Naknadno su se priključili i reprezentativci, Dobrić i Petrušev, kao što je i normalno za ovaj deo priprema, bilo je tu sitnih nekih problema, zbog kojih su, hvala Bogu, ništa ozbiljnije, zbog kojih su neki igrači propuštali neke kraće periode. Još uvijek čekamo Nemanju Nedovića da se u potpunosti oporavi, da nas se priključi i da se onda konačno kompletiramo i da, nadam se, zdravi, kompletni i spremni uđemo da očekamo taj prvi meč. Kako ti se čini ekipa sa, odnosno novi trener, ono što on traži u odnosu na ono na što si već, da kažem, navikao? Pa svaki trener onako ima neke svoje zahteve, svoje principe, tako će biti i sa Vladom. Ono što bi trebalo da nas krasi, što nas je krasilo i što se nadam da će nas krasiti kao i prethodnih sezona, to je neka dobra energija, fizička, jaka fizička igra, naročito u fazi odbrane, a mislim da i tekako imamo dobar napadački potencijal koji još uvek treba da pretvorimo u onaj konkretan kvalitet na terenu, a to se nadam da će se desiti vrlo brzo. Rekao bih da je u odnosu na prošlu sezonu ta unutrašnja linija da ima sada dosta veću širinu nego što je to bio slučaj u prošloj sezoni. Kako ti to izgleda ovako? Pa svakako da u ovakvom formatu takmičenja i s ovolikim brojem utakmica jedan širok roster je itekako potreban. Tako da svaki igrač onako može malo da se rastereti u pojedinim mečevima, jer teško je očekivati od bilo kog igrača da na istom nivou odigra i na visokom nivou odigra svih 80-90 utakmica, tako da iz te strane će biti onako lakše i pod košema. Mislim da imamo i dobru rotaciju i na spoljašnjim pozicijama, da će svako u svakom trenutku moći da uskoči i da povuče i da pogura kada to na nekim drugim mestima ne bude išlo. Koliko si zadovoljan svojom nekom formom za početak, kako ti izgleda tvoja neka... Pa, zadovoljan sam.
kao što sam i pred prošlu sezonu pričao, izuzetno mi je važno da sam prošao kompletne pripreme sa ekipom, bez nekih većih pauza, bila je ta neka kratka pauza zbog nekih zdravstvenih problema, ali hvala Bogu sve je dobro, telo sluša i nadam se da će tako ostati i tokom čitave sezone. Kako ti izgledaju pojačanja generalno? Sad pričali smo ta širina u reketu, ali dosta novih igrača i onako evroligaška imena. Ima tu dosta dobro poznatih imena iz Evrolige, ima igrača koji se i po prvi put nalaze u ovakvoj situaciji i igrajući na ovom nivou, i onako kao i svakoj dobroj ekipi kako i težimo da i želimo da budemo, mi koji smo tu neki starosedeoci koji imamo iskustva igranja ovdje, igranja na ovom nivou, ćemo dati sve od sebe i tu smo na raspolaganju svakim danom, svakim treningom i na svakoj utakmici da tim momcima koji su novi u Evroligi, u ovakvom sistemu takmičenja, da ubrzamo taj period adaptacije i da im pomognemo da što pre dostignu svoj puni potencijal i kvalitet. Luka Mitrović ove sezone više kao četvorka, više kao petica u odnosu na prošlu? Šta god bude trebalo. tako se nekako stvari odvijale i prethodnih sezona. Nije mi strano i nemam problem. Za mene to 4-5 ne znači puno. Bitno je ono šta radite na terenu i mislim da se moja igra neće mnogo razlikovati. Bilo to na poziciji, igrao ja na poziciji 4 ili na 5, ja ne mogu sada preko noći da postanem drugi igrač ili da radim nešto što do sada nisam radio, tako da u kojoj god ulozi i na kojoj god poziciji me trener vidi, ja ću pokušati i daću sve od sebe da svoje kvalitete stavim u službu te pozicije i tima. Samo još jedno, kakav je Marko Simonović kao trener? Šalim se, pa Sima je već zadnjih par sezona već polako se pripremao za tu ulogu i izlazio, iako je bio igrač i malo više izlazio iz uloge igrača, ulazio u ulogu trenera, tako da vidi se da je došao spreman. Samo novo pitanje Romajlija, što se pomenuo, pa zanima Adams, kako ti se čini, kako ti je to kao neko... Pa dobro, malo je sad nezahvalno pitati mene kako mi se čini Adams. NBA iskustvo, igranje u Australiji, koja nama možda nije toliko poznata liga, ali gde je beležio sjajne partije i sjajne rezultate, ima ogroman, kao što sam i malo pre naglasio, ogroman potencijal i... treba će mu sigurno malo vremena, kao i svima nama, da i individualno i timski izgledamo dobro i ne treba očekivati možda neke najsjajnije partije ni od njega, a ni od nas na početku sezone i u prvih par utakmica, ali to nam naravno nije ni cilj. Cilj nam je da kako vreme bude prolazilo, da svako nas individualno izgleda bolje, a samim tim i da taj individualni kvalitet pretočimo u službu tima i da kako vreme bude prolazilo, forma bude sve bolja i bolja.